Ica Dalila je urnisala za crnim stolom, a onda je Anđelo dokrajčio tokom emisije pitanja gledalaca. Došlo je do verbalnog okršaja između Dalile Dragojević i Ane Jovanović. Ovu situaciju je prokomentarisala Jovana Tomić Matora. Meni ovo izgleda kao da gledaš i razmišljaš kako bi odgovorio na ovo. Svako treba da radi šta misli i osjeća, ali se slažem da ljudi imaju potrebu da pakuju, a ne da kažu ono što zaista misle. Istrpiš osudu i pitanja, a mi sad treba da se sažalimo, to je momenat realitija, rekla je Matora. U izolaciji, kaže Marijani, ako se Marko vrati Viktoriji, ti si ponižena, isto će biti u situaciji Filipa, mene i Dalile. Ona je sebe ponizila, a ja sam tu neko ko je jadan. Vidiš kako ona razmišlja. Ona će biti jadna, a ja neću imati karakter i obraz. Ti ne možeš sa mnom da se porediš. Sedam muškaraca si promenila za dva meseca, za ovog si htela da se udaš, sa ovim si se ljubila i gledala ga preko Filipa, pričala je Dalila. Sličan se sličnom raduje, dodala je Ana. Pa sad si rekla, nastavila je ona. Mislim da je velika razlika kako sad odgovaram, a kako sam sinoć, rekla je Jovanovićeva. Jel si tražila od jedne devojke da se muva sa Anđelom, da bi lakše raskinula? Pitala je Dalila i otkrila njenu tajnu, da, dodala je ona. Ana je rekla kako joj ne bi smetalo da Tara i ja budemo zajedno, a pre toga je molila Taru da razgovaramo i da nas dvoje budemo zajedno, što bi Tara pričala sa mnom. Samo da kažem, kad već znate jednu priču, da znate još, ubacio se Anđelo. Molila si je da se smuva sa njim, da bi ti bila jadna. Ja sam bila tu i čula sam, ubacila se Spasojevićeva. Ja mogu biti tvoja žrtva, ti moja, ali ona naša ne može nikako, rekla je Dalila Caru. Meni ne možeš da mlataraš, možeš gde si navikla, odbrusila je Ana. Isto tako je Tara meni rekla da pričamo, kad već pričamo, da me neko nije hteo. Rekla mi je da Ana ne može da izdrži i da Ana hoće da ima sa mnom, otkrio je Ranković. Da, pričala sam, potvrdila je Ana. Ja kad sam rekao ajde, ti si rekla da nećeš jer si obećala braći. Toliko o tome da će meni neko da nabacuje Viki i Taru, dodao je Anđelo. O svemu sam pričala sa Tarom, jeste pričala sam sa Tarom o. Ja sam pričala, Tara mi je rekla da ne prekidam, a kad se završio odnos pričale smo, da li bi meni smetalo da ona bude sa Anđelom, dodala je Ana. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.